Da li neko možda zna gde je nastao šah u kojoj zemlji? Da li možda neko zna? Da li neko čitao knjige ili možda je čuo negde ili pročitao bilo šta? Veći? Ma, ti ne znaš. Ti ti dobro upao da kažeš da ne znaš. Dok, nije strašno. Ovako, deci. Veruje se, znači nije naučno dokazano, ali veruje se da je šah nastao u zemlji Indiji. Ste čuli za Indiju? Da. Da, izvoli. Rekla sam da je moj uvijek tamo sve. U Indiji, odlično, sjajan. Dobro. Ovako, znači... Ja mi u Africi jesmo. Ovako. Ja ću sada pročitati jednu legendu. Šta da tako neko zna šta znači legendu? Pa da, neki stari na sve dobro i dušan. Baš tako. Kad je nešto davno bilo, kad su... Jeste, kako ti zoveš? Nikola. Nikola, izvoli Nikola. Oni stari ljudi. Da. Prvo ću mi ispričati nešto o šahu. Istorija šaha stara je oko 2000 godina. Možete da pomijete koliko je to 2000 godina? Ja znam. 2 puta po 1000. Ti, on je izumeo igru šah. I pokazao kako najslabija figura, evo imamo ovdje. Najslabija figura piju. Je? Piju. Pešak. Pravilno je pešak. Neko ga zove piju, neko ga zove pion, ali pešak. Upamtite, to je pešak. Koliko polja? Jedno. Ne, ne, ne. Koliko šahovskih polja ima polja? Osam. Tri. Tri. Koliko? 64. 64. Znači, 8 puta 8. Vrlo bitan. Dole. Kad pešak dođe do one prijateljice kao... Kaži. Onda može da se pretvori bilo koju figuru koju pratim u pojavu. Da. A šta znači zarobiti kralja? Ajde, Marko. Zarobiti kralja znači kad dve figure... Ne mogu da odesite... Svojim rečima. Zagrade i da je umar. Da top stoji... Na polju... A1 i A2. Ti mi ruku pa kaži, u redu. To je šah. Šah je napad na protivnika. A granicu šah. Tako je. A šuh na to. Ovo ti skoro sve zna. Odlično, odlično. I ovako, znači kada napadnemo, jesi ti kada da odliče nešto? Kad je kralj sam na polju na kojem nije šaha, ne može nigde da se vrne, onda je pak. To znaš, odlično, odlično. Ko će da namesti jednu matnu sliku? Ja! Evo ova lepa djevojčica, kako beš ime? Izvoli. Polako, svi će dobiti priliku, znači da izađu na tavu, dopipaju figure, da vide kako sve to izvoli. Sed. A kako li ja? Ajde. Treba da napraviš poziciju, na primer, ne znam, da napraviš poziciju da daš šah protivničkom kralju, i da on nema gde. Ajde napravi ti kako zamišljaš tu poziciju. Slovo, ništa nije strašno, čak i ako pogrešiš. Dobro, hvala ti Veljko, idi na mesto, želimo sad sledeće. Neću sve iste. Hoćeš ti, izvoli. Ja. Vi ste već bijeli. Mogu ja. Samo jedno. Evo, pitanje je bilo. Vaš druga, kako se zoveš, Petar? Petar. Petar. On je pitao da li može 2 puta da se igra. Ne, po pravilu, znači samo jedno. Znači jedno. A, treći korak. Marko, koliko puta treba ti kažem? Pravo mora opet da se spusti dole. Četvrći. I peti Tomas. E sada, vidi. Ovo je bilo jednostavno, da. Ja bih predložio, pre svega, Aleksandru, pošto se stvarno... Odličan je bio aplauz. Onda, za hrabrost ovoj devojčici, kako se zove? Antoneli, njoj. Bravo. Njih troje.